Pakujte kofere, idemo u Rusiju, Belorusiju, Ukrajinu i sve ostale države koje prave prelepe sirniki. Kao i mnoge jela na našem Balkanu, ove prelepe palačinke od sitnog sira se prave svuda po istočno-slovenskim zemljama, tako da ja nisam mogla da pronađem tačno iz koje je zemlje. Ako vi znate, napišite mi u komentarima, ali ono što znamo je da se prave svuda, tako da putujemo bilo gde. A ja jako dugo želim da probam zapravo ove palačinke. Počele su da se prodaju po svim mogućim restoranima kod nas, tako da je, mislim, bilo krajnje vreme da ih i mi napravimo. Ono što je interesantno je da se koristi jako malo brašna u njima i da im je glavni sastojak zapravo sitni sir. Ako sam pogrešno prevela i nije baš sitni sir u pitanju, nego neki drugi sir, opet pišite u komentarima i ja ću napisati u opisu i u nazivu videa. Ispravit ću se, ali koliko sam ja zaključila, to je sitni sir. Ili što, kako sam ga ja zvala kad sam bila mala, pijačni sir. Ove palačinke bi trebalo da su mekane, slasne i ne toliko teške kao američke palačinke, a opet imaju taj debeli ukus, nisu kao ove naše za uvijanje, tako da su opet malo drugačije. Ja jedva čekam da ih probam, tako da hajde samo da počnemo. Za početak, pošto se ove palačinkice kao i sve ostale palačinke dosta brzo prave, ja ću da stavim naš džemić od maline da se kuva. Ovo nije klasičan džem, nego je tako nešto na brzaka što ja napravim kada mi treba tako brz preliv od maline za neke kolače. Ovdje imam smrznute maline. Ja ovo ništa apsolutno ne merim nikad. Sve ide po osjećaju i na probu. Preko njih ću da stavim ovako šećera, tako čisto da se preliju, i dodat ću još ako bude bilo potrebe. Imam tu skrob i običnu vodu koju ću dodavati po potrebi. Vidjet ćemo koliko će ove maline da puste vode i da li će im trebati kad dodamo skroba da se sve to zgusne. I to je to, uz taj topli džemić ćemo da poslužimo naše palačinke na koje upravo prelazimo. Sirniki se prave od dosta jednostavnih sastojaka, a glavni im je sitni sir. Ispravite me u komentarima ako sam pogrešno razumela koji je to sir koji se koristi za ove sirniki. Verujem da imamo gledaoca i iz Rusije i iz Ukrajine, Belorusije, gde god da se prave ove prelepe palačinkice. Ako to nije ovaj naš klasičan sitni sir, ispravite me u komentarima, molim vas. Ono što sam kroz istraživanje pronašla je da sir treba ocediti, što sam ja i uradila, i da njegova tekstura treba da bude kad ga ovako uzmete i napravite od njega knedlicu, da vam ostane malo po rukama, ali ne previše. Znači da on može da drži taj neki oblik koji mu napravite. Možete mu napravite taj oblik palačinkice. Ako on drži taj oblik, to je idealno. A ako vam ne ostane ništa na rukama, sir vam je previše suv i onda treba dodati još malo belanaca da se to nadomesti. A ako vam previše ostaje po rukama i ne može ovako da se napravi, onda ga treba još dodatno procediti. Ja koristim ovaj klasičan kupovni i prosto sam samo procedila onu vodu koja se napravi od gore i to je bilo dovoljno za mene. Tako da mislim da vam je to najlakša opcija. Dodat ćemo naš sir i u njega jedno jaje. Ja pravim malu porciju, tako da slobodno je duplirajte ili čak utrostručite. Vanila, šećer i sada ćemo to promešati da razbijemo skroz sir i umešamo jaje u njega. Maline su nam proključale. Sad će one polako. Hoćemo da se raskuvaju, ali nećemo ih baš cediti. Ja volim da se oseti to voće koje jedeš, da ne bude baš skroz proceđeno. Ovo, uglavnom u receptima koje sam ja našla, piše da se radi mikserom, ali sam pogledala video od jedne žene iz Rusije koja je rekla nipošto mikserom, zato što će to da razbije sir i da napravi ovde vodenast haos. Tako da, najbolje rukom, i to je to, kao što vidite, on se baš lako umutio, ne razumem zašto koriste mikser za ovo.
sada ćemo umešati brašno u naše palačinke. Ja ovdje imam brašno pomešano sa praškom za pecivo i to apsolutno sigurno nije tradicionalno, naravno, znači nema šanse da je prašak za pecivo da se koristio, jel, ranije, ali pošto sam videla u dosta recepata baš prašak za pecivo, a meni je prvi put da pravim, ja ću da ga stavim za svaki slučaj. On ne može da odmogne, može samo da mi malo pomogne. Ovo nećemo previše mešati, naravno, da ne bismo razvili gluten u brašnu kako bi naše palačinkice ostale što čvršće moguće. U nekim receptima piše da se doda i griz. Nisam sigurna, ja ću da verujem ovoj ruskinji koju sam gledala, ona mi je delovala najpouzdanije, ona nije stavila griz. Tako da ja neću da stavim griz, ali opet pišite u komentarima da li vi stavljate griz, da li Sinača stavlja griz, nismo sigurni. Ova smesa meni i dalje deluje previše tečno, tako da ću dodati još brašna. Kao sa svim palačinkama, najbolje raditi po osjećaju, jer mi ovo testo ipak sad treba da razroljamo koliko toliko, znači mora se bar malo držati. Sad mi već deluje kao da ga možemo koristiti. Maline su mi se lepo raskuvale. Sada ću da razmutim jednu kašičicu skroba sa malo vode hladne i da sipam to u ove maline. Promešam i definitivno će nam trebati još vode. I sad ću to da kuvam dok mi se ne izgubi taj ukus i tekstura skroba i onda je naš džemić gotov. Sad, na bogato brašnom posutu podlogu ćemo da istresemo ovo naše testo. Dobro pobrašnavimo i naše ruke i sada pokušavamo da ovo testo razroljamo u jedan valjak, oprati ruke i sada iseći jedan sirnik, to je jednina za sirniki, i ovako ga rukama oblikovati i pritisnuti od gore da se napravi ravno. Ravna palačinkica. Eto ga. Sad ćemo naš valjak okrenuti na ovu stranu, opet iseći i ponoviti tako proces sa svakom. I ja ću sad da završim sa svim ostalima, a za to vreme na tiganj ću da stavim puter i malo ulja da se greje na laganoj vatri dok mi ovo ne završimo. Ulje dodajemo u puter da on ne bi goreo, a mogu i samo u ulju naravno, mogu čak i samo u puteru da se peku, ali puter će im dati bolji ukus, a ulje će čuvati puter da on ne zagori. Tako da kombinacija je po meni za ove stvari uvek najbolja. Džemić nam je gotov. Predivno izgleda. Probat ću da li mu treba slučajno još malo šećera. Dok je još vruć, on može da se doda bez problema. Predivan. Boga mi. Dosta putera i ulja. I sada kada se ugrelo ćemo da spustimo naše sirniki da se lepo polako peku na slaboj vatri i poklopit ću ih da bolje rastu. I sada ih pečemo 2 do 5 minuta sa obe strane dok ne postanu lepo zlatno brown. Prošlo je oko 5 minuta. Što su porasle. To je taj prašak za pecivo. Verovatno bi malo manje porasle bez njega. Sad ćemo vidimo. Da pokušamo da ih okrenemo. Uspeli. Imaju taj krugić. Ne znam li to normalno ili ne. Opet kažem, pišite mi u komentarima. One što sam videla nisu im se, boga mi, pekli tako. Koliko sam vidjela sve recepte, one nemaju taj brown krug, nego su ravnomerno brown preko cele palačinke. Tako da nisam sigurna gde sam pogrešila, ali napišite mi u komentarima da li vam se ovo desilo, da li znate šta bismo trebali da izmenimo i onda ću ja u opisu videa to ubaciti. Bila sam kod jednog profesionalnog ruskog kuvara, on je rekao da
jako zavise palačinke od sira, što je jasno, da jako zavise od tačno vrste sira koju koristite i kvaliteta tog sira i sve ostalo vezano za njega i da prosto treba isprobavati, praviti ih često za doručak i isprobavati koji sir odgovara, koji ne odgovara, jer on je glavni sastojak. Ove palačinke su, ovo ostalo je samo tako malo dodato, začinjen taj sir, tako da sir im je tu glavni ukus. Mi ćemo ovaj put da okrivimo sir, a ne moje neiskustvo. Izgleda da nam se tiganj baš ugrejao, tako da smo jako brzo završili. Evo ih, s druge strane su kako treba. Ja sam ih malo pritisnula od gore, kao što ste vidjeli kad sam ih okretala. Da li je to bio trik? Da li treba malo da se pritisnu, da se one lepo naprave ili ne? Nemam pojma. Slobodno stavite manje ulja i putera nego što sam ja. Ja sam stavila 2 kašike putera i 1 kašiku ulja i vidite koliko je masno. Sad ću ja to ubrusom malo da pokupim. Sada mi izgledaju kao sa slike. I sad ću još da ih prelijem sa našim džemićem. I naši sirniki su spremni za probu. Ili su u ženskom rodu, pošto su palačinke. Da li su naše sirniki spremne za probu? Ovdje ću da stavim ovako sa strane džemić za umakanje. Koliko sam videla, mogu da se služe i uz šlag, uz umućenu pavlaku, uz kondenzovano mleko. Mislim da je to prosto, kao i palačinke, može uz sve. Pa da probamo. Baš jako lepo izgledaju. Fantastično. Očekivano su preukusne. Ja sam mislila da će se više osetiti ukus sira, ali zapravo se ne oseti toliko. Prilično su palačinkaste, ne bih rekla uopšte da imaju toliko sira u sebi, ako uopšte, nego bih mislila da jedem jako mekane vazdušaste palačinke, bilo u fazonu wow kako ste ovo napravili. Oduševljena sam zaista. Definitivno su dosta laganije od američkih palačinki, a toliko su neutralnog ukusa da se mogu uklopiti sa bilo čim i sad mi je jasno zašto restorani kod nas nude i slane varijante i slatke varijante i sa eurokremom nutellom, a i sa voćem i sa džemom i sa šlagom i kondenzovanim mlekom i sa svim živim. Apsolutno mi je jasno jer ovo su prosto slatki jastučići. Iako sam zadovoljna, ja nisam neko ko jede palačinke za doručak, tako da bih ovo pravila opet više za desert. Ne volim toliko šećer ujutru, ali za one koji vole apsolutno savršenstvo, kao što ste videli, pravi se dosta brzo i dosta jednostavno, pogotovo sad kada se ne pravi prvi put, drugi, treći put će još biti i lakše i brže i imat ćemo malo više samopouzdanja da malo manje brašna umešam, tako da verujem da će biti još vazdušastije i verujem da neki od vas koji to prave celog života prave mnogo vazdušastije od mene i slobodno mi to napišite u komentarima, ja to i očekujem. Ne bunim se, tu smo da učimo. Hvala svim našim prijateljima kanala, hvala svima vama što me pratite, podržavate, što ste putovali sa mnom čak u Rusiju, Ukrajinu, Belorusiju, u sve pidžami. Pišite mi u komentarima kako vam se dopao ovaj recept, pišite mi šta biste još volili da vidite i volite se, čujte se i kao uvek ostanite debeli. Ćao!